Naime, lepa Kristina čestitala je svom vereniku rođendan i poslala mu veoma emotivnu poruku koja je mnogi raznežila. Kristina Mitrović je uživo u ljubavi sa svojim verenikom, ruskim bogatašem, a sad imaju i poseban razlog za sreću i slavlje. Naime, lepa Kristina čestitala je svom vereniku rođendan i poslala mu veoma emotivnu poruku koja je mnogi raznežila. Srećan rođendan, mom jedinom dušo, volit ćete zauvijek, napisala je Mitrovićeva uz objavljenu fotografiju sa svojim izabranikom. On se oglasio i zahvalio je se. Hvala moja sve, volim te, napisao i on u komentarima ispod njene objave. Nedavno su Mitrovići objavili da im se ćerka verila, te se čeka trenutak kada će biti upriličeno veliko svadbeno veselje. Kristina i njen verenik žive u Londonu, njihov život obojen je luksuzom.